sam Julijana Mojsilović-Dežulović i dolazim iz Beograda. Držat ću vam kurs kriznog PR-a i komunikacije. U svojoj dosadašnjoj karijeri bila sam novinar, savjetnik za medije, direktor PR-a i instruktor za novinarstvo i odnose s javnošću. Zašto baš krizni PR? Pa zato što je to najvažniji deo PR-a. Jer za koga god da ga radite, za osobu, instituciju, kompaniju, za bilo koga, u njihovom delovanju kad tad dolazi do pada u imidžu, znači do neke štete koja im se može slučajno ili namerno naneti u javnosti. Tada vaš posao postaje mnogo značajniji nego u onim situacijama kada sve, što bi se reklo, ide glatko. Da biste ovladali veštinom PR-a generalno, posebno kriznog PR-a, morat ćemo prvo da se bavimo novinarskim veštinama koje su sastavni deo i veština PR-a. Dakle, u našem prvom delu kursa bavit ćemo se pisanjem saopštenja za javnost, pripremama za intervju, pripremama za izjave koje mogu biti neophodne u nekim situacijama koje nisu napred predviđene i bavit ćemo se naravno i time kako će osoba s kojoj vi radite PR izgledati u javnosti. Od odevanja do body language-a i do svega onoga što ostavlja utisak na javnost. Osim toga, kad je reč o kriznom PR-u, imat ćemo još dve jako važne stvari kojima ćemo se baviti, a to su demanti, njegova svrha i spin. Spin znači obrtanje loše situacije u našu korist. I zato zapamtite, vi možete stvoriti ili uništiti nečiju karijeru, a samim tim možda i nečiji život. Zbog toga od vašeg dobrog rada zavisi kakvu će sliku o vašem poslodavcu, onome za koga radite PR, bio to pojedinac, institucija, kompanija, bilo ko, imati javnost. Nadam se da se vidimo i hvala vam na pažnji.